Šta je potrebno da se naši srodnici i prijatelji ne bi od nas odvojili ni posle smrti? Iskazivanje o nekom igumanu koji se molio Bogu za svoje monahe da bi zajedno sa njim u raju ušli. Imajući ovde na zemlji srodnike i prijatelje, mi, razume se, želimo da se ne odvojimo od njih ni posle smrti. Nažalost, to ne može uvek biti tako. Kada dođe Gospod da sudi svetu, odvojit će jedne od drugih, jednima će kazati: hodite blagosloveni oca mojeg, primite carstvo koje vam je pripremljeno od postanja sveta, a drugima: idite od mene, prokleti u oganj večni koji je pripravljen đavolu i anđelima njegovim, pa će jedni poći u carstvo nebesko, a drugi u muku večnu. Veoma se lako može desiti da i mi budemo odvojeni od srodnika i prijatelja naših. Sasvim je moguće da će oni poći u carstvo nebesko, a mi u muku večnu ili obrnuto. To je zaista strašan udeo, ali da li je moguće na neki način izbeći ga? Jedan sveti starac često se molio Bogu za to da učenici njegovi posle smrti zajedno sa njim dospiju u raj. Gospode, grešan sam i pregrešan, govoraše on, no ipak, uzdajući se tvoje milosrđe, nadam se da ću zadobiti spasenje. Ne odvajaj me u budućem veku od učenika mojih, nego i njih udostoji da zajedno sa mnom prebivaju u carstvu tvom. Na ovu molitvu Gospod odgovori starcu na sledeći način. U susednom manastiru bio je praznik i starac je zajedno sa učenicima bio pozvan na slavlje. Starac nije želeo da ide, međutim u snu mu je bilo obznanjeno da neizostavno ode, ali tek posle svojih učenika. Došao je trenutak kada su učenici krenuli na praznik. Na putu su sreli nekog siromaha koji ležeše sav u ranama. Šta ti se to dogodilo, pitaše ga monasi. I bez ovoga bio sam bolestan čovek, odgovori siromah. A sada me još napala strašna zver, nanela mi rane i evo ležim ovde, nemam čoveka koji bi se sažalio na mene, koji bi me doveo do nekog konačišta. Baš nam je žao, kazaše monasi, ali nemamo načina da ti pomognemo. Bez konja smo, a teško nam je da te nosimo, rekoše i odoše dalje. Posle izvesnog vremena, prolazeći tuda, i starac iguman njihov naiđe na ovog siromaha. Saznavši od siromaha šta mu se dogodilo, starac ga upita: da te nisu slučajno srela dva monaha? Da, da, srela su me, ali mi nisu pomogli. Bez konja smo, kazaš mi, ne možemo te nosimo. A možeš li makar malo da kreneš sa mnom, upita starac. Ne, nemam snage, odgovori siromah. E pa nema druge nego da te uzmem, pa ću te uz pomoć Božiju nekako doneti do konačišta. Ali kako ćeš me poneti, upita ranjenik. Put je dalek, a ti si sam. Bolje da nekoga pošalješ po mene. Ne, odgovori odlučno starac, ne smijem te ostaviti, nego ću te uzeti i poneti. I rekavši to, uze ranjenika na svoje ramena i ponese ga. Najpre starcu beše veoma teško, ali mu vremenom breme postaješe sve lakše i lakše. Najzad ovaj čovjek potpuno postade nevidljiv. Starac beše u nedoumici šta bi ovo trebalo da znači. Ali nedoumica njegova ubrzo se razrešila kada je čuo glas: ti se stalno moliš za učenike tvoje da se zajedno sa tobom udostoje večnog života, ali tvoje i njihovo vladanje nije istovetno. Primora ih da se i oni ponašaju poput tebe. Ja sam pravedni sudija i svakome vraćam po delima njegovim. Posle ovoga jasno je, braćo, šta je potrebno da se ne bismo odvajali od rođaka i prijatelja ni posle smrti. Ako oni vode blagočestivi život, i vi im se pridružite i ugledajte se na njih. Ako ste vi blagočestivi, neka vam se oni pridruže i ugledaju se na vas. U protivnom, rastanak je neminovan. Amin.